Dobrodošli u Aleksandar Tomić Alt kanal. Preplatite se, lajkujte, komentarišite, uključite notifikacije da bi znali kad sljedeći klip izlazi. Igramo Amerik Truck Simulator, idemo da kupimo tri garaže koja se nalaze u Flagstaffa. Prva, druga je u Juti, treća je u Tucsonu. Krećemo. Prvo da izađemo ovo, gdje smo istovarili ovaj specijalni transport, van gabaritni. Prvo idemo u Flagstaff, u grad da kupimo garažu. Vozimo ka tamo.
idemo ka... ka Flagstaffu. Omašili smo skretanje i sad idemo u Rickvirt da bi se vratili na pravi put za Flagstaff. Pokušavamo da se okrenemo na autoputu. To su Rila Eifu ne radi. Evo, uspeli smo da se okrenemo nekako. Evo, ovde smo trebali da skrenemo.
stigli smo u Flagstaff. Idemo ka garaži. Evo, stigli smo kod garaže, sad ću da je kupimo. Stavimo na dolar i kliknemo Enter. Svaka garaža koju kupimo ima tri slobodne mjeste. A u sljedećem će klipu da ih proširujemo na pet mjesta. Sad će prođemo kroz garažu da bi se okrenuli. Znači, kupili smo garažu u Flagstaffa. Sad idemo u Tucson. Dokupimo i tamo garažu. Putujemo ka Tucsonu.
pratimo put Tucsona. Dobro, što nisam preticao policijski auto jer bi omašio skretanje. Pretplatite se na kanal, lajkujte, komentarišite, uključite sve notifikacije da znate kad sledeći klip izlazi. Još putemo ka Tucsonu.
Izgleda da prvo idemo u Jomu, a ne u Tucson. Kupili smo garažu u Jomi. Moja je greška. Drugo mesto je trebalo bude Joma, a nije Tucson. Na trećem je mestu Tucson. E sad idemo ka Tucsonu. Kupimo garažu u Tucsonu, pročitat ćemo poruku koja je malo prestigla.
imamo 73 milje i 1 sat i 16 minuta do Tucsona, do garaže. Svaka kupljena garaža ima tri slobodna mesta, proširenjem dobijemo još dva, što je ukupno pet. Imamo još 25 milje, što je 28 minuta do Tucsona, do garaže, koju će sada kupimo. Ovde skrećemo. Stigli smo do garaže, koju ću sad da kupim. E, sada pročitam ovu poruku što nam je stigla. Kaže ovako: poštovani, želimo vam čestitati na napretku vaše kompanije. Mi smo inspirisani uspehom vašeg poslovanja. Želimo da vam ponudimo novi način da pomognete vašoj kompaniji da se dalje širi. Od sada naše usluge možete koristiti za kupovinu dodatnih objekata ga skoro odmah. Za više informacije molim vas posetite našu stranicu za nekretnine. I sad znači možda kupujemo garaže bez da putujemo kamionom, da se vozikamo po mestima, već
uđemo na mapu i samo kažemo koju ćemo garažu.